Kuća je bila tiha, skoro sablasno tiha. Catherine je sedela pored prozora, njeni prsti lagano ocrtavali su ivicu izlizane fotografije. John je bio na toj fotografiji. Bio je on nasmejan na toj fotografiji i zdrav, to je bila slika vitalnosti iz vremena koje je sada izgledalo tako daleko. John je sada ležao u krevetu. Njegovo telo jedva da je ostavilo bilo kakav otisak na dušeku. Njegova koža je bila bleda, isuviše tanka preko kostiju koje su nekada bile snažne i jake. Njegove oči međutim imale su istu onu toplinu, koje su plenile kako svima tako i Catherine pre svih ovih godina. Cat, Johnov glas bio je nešto slabašniji od šapata, ali ipak on je pokušavao da priča svom svojom snagom. Dođi molim te na trenutak. Ona se pomjerila kod njega, prišla mu je i tada blagi nežni osmijeh pojavio se na njenom licu. Kaži Johnny, šta je bilo? Uzeo ju je on tada za ruku, njegov stisak, slab, ali postojan. Razmišljao sam, Katie. Želim da budem sahranjen pored mojih roditelja. To bi mi mnogo značilo, Kat. Taj zahtev nije bio tako neočekivan za nju, ali ipak on ju je pogodio kao udarac u stomak. Organizovanje njegove sahrane značilo je prihvatanje neizbežne budućnosti bez njega. Međutim, ona je samo klimnula glavom, ne mogavši da izusti ništa jer glas bio i pukao. Oduvek si bila tako jaka, nastavio je onda priča. Svojim prstima prelazio je preko njenih zglobova ruku. Znam da možeš da se nosiš sa svim ovim, rekao je i on, a Catherine je tada progutala knedlu u grlu i uspjela je samo da klimne glavom. Dobro, pobrinut ću se ja za sve, rekla mu je ona. Nekoliko dana kasnije ona je otišla iz kuće, a jesenji hladan oštar povetarac ujedao je bukvalno za obraze dok je ona išla do groblja. Grobovi su bili uredno poređani, svaki od njih predstavljao je po jedan tihi testament života koji se završio. To su bile priče koje su bile zaključene. Groblje bilo je spokojno mjesto i groblje predstavljalo je ozbiljan kontrast njenim nemirima koji su vladali njenim srcem. Ona je polako hodala stazama, tiho šuštanje lišća začulo bi se pod njenim nogama i daleki cvrkut ptica pružao bi joj neku umirujuću pozadinu. Vazduh je bio hladan, noseći blagi miris rasvetalog jesenjeg cveća. Catherine uvek na groblju osjećala bi neku neobičnu utešnu tišinu. To bi bilo mjesto gdje bi buka života bila zamijenjena reflektujućom tišinom. Danas se spokoj delovao je skoro podrugljivo dok je ona prilazila kancelariji staratelja groblja kako bi ona razgovarala o Johnovoj grobnoj parceli. Dok je ona čekala čuvara groblja, njen pogled odlutao je do obližnjeg dela groblja. Baš tamo sedela je sama na travi jedna devojčica. Njena kosa bila je uredno ispletena i držala je neko pecivo u svojim malim rukama. Uprkos mirnom okruženju, bila je tu opipljiva tuga u stavu ove devojčice. Catherine osjećala je empatiju prema ovoj devojčici. Dobro je ona poznavala tu vrstu usamljenosti, vrlo dobro. Duboko udahnuvši, ona je prišla toj devojčici koja je podigla pogled dok joj ona prilazila. Zdravo, draga, Catherine joj je nežno rekla. Da li si došla nekome u posetu? Devojčica je odmahnula glavom. Ne, ne baš. Moja mama je nedavno umrla. Baš mi se sviđa ovdje. Ovdje je tako tiho i mirno. Catherine sedela je tako pored nje pažljivo kako ne bi uništila cvijeće. Izvini, mislim, žao mi je što čujem to za tvoju mamu. Mora da ti je jako teško. Devojčica je samo klimnula glavom, spuštajući pogled. Ja sam Molly, moja tetka sada brine o meni, ali ona ima svoju decu o kojoj mora da brine. Čula sam ja kako ona priča da će me poslati u sirotište. Strah pojavio se u Mollynom glasu koji je bio nepogrešiv. Catherine tada osjetila je kako joj se srce steže u grudima. To je teška situacija, Molly. Koliko imaš godina? 10, Molly je odgovorila grickajući svoje pecivo.
i ne želim da idem u sirotište. Ne želim da ostavim svoju mamu iza sebe. Catherine tada posegla je u svoju torbu, izvadila je jabuku nudeći je Molly. Evo mila, uzmi ovo. Sigurna sam da tvoja tetka samo je eto zabrinuta kako da se pobrine o tebi i o svima. Ponekad mi odrasli govorimo neke stvari kada smo pod stresom koje zapravo i ne mislimo. Molly je prihvatila ovu jabuku malim osmehom. Samo mi je teško, znaš? Catherine je tada klinula glavom nakon što je čula reči ove devojčice. Da, mila, verujem ti, može to biti veoma teško. One su tako sedele u tišini neko vreme. Zvuci groblja ispunjavali su prazninu između njihovih reči. I konačno Catherine ustala je. Moram sada da idem da se pobrinem za neke stvari, ali bilo mi je drago što sam porazgovarala sa tobom, Molly. I meni, Molly je tiho odgovorila. Hvala za jabuku. Catherine se tada nežno nasmešila i nežno potapšala Molly po ramenu. Čuvaj se, mila, okej? Dok se ona vraćala u kancelariju čuvara groblja, ona je mislila jednostavno samo o ovoj devojčici. Molini strahovi i ranjivost prosto su dotakli ovu ženu u njeno srce, dotakli su nešto duboko u njoj. Sada su joj odjednom navirala uzbudljiva sećanja na njeno detinjstvo i na sve te borbe i strahove sa kojima je ona morala da se suoči. Nakon što je finalizovala detalje za Johna, Catherine odvezla se kući. Njena kuća je bila tiha kada se vratila. To je bila ona vrsta tišine koja je postala previše poznata. Ona je zatekla Johna kako spava. Njegovo disanje je bilo plitko, ali se trudio da diše što je mirnije moguće. Sedeći pored njega, ona je posegla za njegovom rukom, osjećala je krhkost njegovih kostiju ispod svojih prstiju. John, prošaputala je ona. Prošaputala je ona više sebi nego njemu. Upoznala sam jednu devojčicu danas. Ona je sasvim sama, baš kao i mi. I tada ova žena više nije izdržala i rekla je sve svoje misli. Ona je izgubila svoju majku, a sada izgubila i svoj dom. Mislim, strahuje da ne izgubi dom i da ne pošalju u sirotište. To baš nije fair. Nije pošteno. Dani su se prelivali jedan u drugi i Johnovo stanje se samo pogoršavalo. Catherine je ostala pored njega, a njene misli često su odlutale ka Molly. Ona se pitala kako li je ta devojčica podnosila svoj život i šta radi. Da li se još uvijek plašila da ne bude poslata negde daleko u neko sirotište, Bog zna gde. Međutim, tako tiho zujanje kamere jedva da je bilo primetno. Ona je bila diskretno uvučena u ugao Johnove spavaće sobe. Catherine ju je postavila da nadgleda njegovo zdravlje dok je ona bila na poslu. To je bila mala uteha u rastućem haosu njihovog života. Svakog dana ova žena je provjeravala snimak nadajući se nekom znaku ili nekom poboljšanju. Ali svakog dana John delovao je malo slabiji, malo bliže kraju. Jednog popodneva dok je ona pregledala snimke nadzornih kamera, ona je čula Johnov napeti glas na telefonu. Pojačala je tada ova žena zvuk i njena radoznalost dostigla je vrhunac. Želim da se uverim da ćeš se pobrinuti za Molly, rekao je Johnny, a njegov glas bio je ispunjen retkom hitnošću i urgentnošću. Da, ona bi trebalo da ima krov nad glavom. Catherineino srce je tada preskočilo. To ime je zazvučalo poznato, ali zašto je John pričao o Molly? Ona je samo tada slušala pažljivo, a čvor nelagode stvorio je se u njenom stomaku. Draga, moraš da požuriš, prosto meni nije ostalo još mnogo vremena, a ja moram da se uverim u to da ćeš se pobrinuti za nju. Catherinin um tada se totalno zbunio. Zašto je John bio toliko zabrinut za Molly? Ta pomisao na neverstvo odjednom naravno da joj je proletela umom izazivajući snažnu mešavinu besa i zbunjenosti. Njoj su bili potrebni odgovori i ona je rešila odmah da dobije odgovore. Te večeri dok je ona pripremala Johnove lekove, ona nije mogla više da zadrži nemir u sebi i počela je da priča. Rekla je ona pokušavajući da zadrži svoj glas. Čula sam kako pričaš o Molly. Ko je ona? John tada ju je pogledao, a oči bile su umorne, ali čiste.
Cat, ma daj, nije ono što misliš. Dobro, a onda mi reci, zahtevala je ona nesposobno da prikri oštrinu u njenom glasu. Zaslužujem da znam bar toliko. Međutim, ovaj čovjek je tada polako uzdahnuo, odvojio nekoliko trenutaka kako bi skupio snagu i rekao. Molly je Dinova ćerka. Din je bio moj najbolji prijatelj, kojeg se naravno sećaš. On je umro, znaš i sama, ali dok je umirao, naterao me da mu obećam da ću se brinuti o njegovoj porodici. Katrinin bes počeo tada da biva zamijenjen sve dubljom konfuzijom. Ali zašto mi ništa nisi rekao? Dijen nije želeo da njegova žena Mary, da se ona osjeća kao da nam je teret, John je objasnio. On me je zamolio da to uradim samo u tišini i da im pomažem, a da jednostavno to ne bude očigledno. A sada, mislim, šta se desilo sa Mary? Upitala je njegova supruga. Mila moja, Mary je preminula pre godinu dana, John je tiho rekao. Molly živi sa svojom tetkom, Jeanom. Oni se jedva bore i jedva sastavljaju kraj sa krajem. Slušaj, Kat, Molly je potrebna pomoć. Katrin je tada osjetila osjećaj krivice zbog njenih ranijih sumnji u svog muža. Ali zašto mi ništa od ovoga ranije nisi rekao? Kat, nisam htio da jednostavno dodajem to samo tebi na teret, John je odgovorio. Njegove oči bile su ispunjene žaljenjem, ali sada mi je potrebno da razumeš. Molly je sada naša odgovornost. Katrin je sela tada pored njega, svojim umom u kojoj su se vrzmale raznorazne misli. John, rekla je ona tiho, uzevši njegovu ruku u svoju. Pobrinuću se onda za Molly. Ne brini, evo svečano ti sada obećavam da ću se pobrinuti za nju. Njegov stisak bio je sve slabiji i slabiji, ali to je bio tračak olakšanja u njegovim očima koji se mogao vidjeti. On je tada jedva izgovorio u nastavku. Hvala ti, Kat. To mi mnogo znači, mila. Kuća i dalje je bila tiha. To je bila vrsta tišine koja je pojačavala svaki krik i uzdah. Katrin, koja je sedela pored Johnovog kreveta, posmatrala je ritmičko podizanje i spuštanje njegovih grudi. Svaki dah bio je borba. Ova soba je bila prigušena, meki sjaj lampe je bacao nežne senke. Van ovog sveta, odnosno van ovih prostorija ove kuće, spoljni svet i dalje je nastavio da se kreće nesvestan ove male potresne scene koja se odvijala unutar ovih zidova. Kat! John je prošaputao njegov glas jedva da je bio čujen izvan zujanja aparata za kiseonik. Ona se nagjela bliže uzimajući njegovu slabašnu ruku u svoju. Ovdje sam, Johnny, reci! A njegove oči, iako su bile zamagljene od bola, zadržavale su poznatu toplinu. Potrebno mi je da mi obećaš nešto, Kat. Katrin se tada u grlu stvorila knedla. Ona je klimnula u glavom i prosto nije mogla ništa da kaže. Molim te, povedi računa o Molly. Čuvaj je, rekao je ona, svaka reč bila je ogroman trud. Njoj je potreban neko ko će joj pružiti drugu šansu i priliku za život. Suze su tada navirale iz Katrininih očiju, ali ona ih je odmah odbacila. Obećavam, Johnny, obećavam da ću se pobrinuti za nju. I tada blagi osmeh pojavio se na njenom licu, kao i na njegovom. Hvala ti, to mi znači bukvalno sve. Kako je noć odmicala, Johnov dah postao je sve plići, svaki naporniji od posljednjeg. Katrin je ostala pored njega, njena ruka, ne ostavljajući njegovu, gledala je samo kako život polako nestaje iz njegovog tela. Kako čovjek kojeg je voljela svim srcem i kojeg i dalje voli, izmiče iz njenih ruku. A onda, sa posljednjim blagim uzdahom, on je otišao na onaj svet. Soba kao da je zadržala taj dah. Tišina pritiskala je ovu ženu. Katrin je sedela tu, tako slomljena, a težina njene tuge slegla se poput teškog ogrtača oko njenih ramena. Ona je znala da će ovaj trenutak doći, ali ovo saznanje nije učinilo ništa po pitanju da će joj to umanjiti bol. Ona je samo tu stajala, krećući se kao na autopilotu, zatvorila je oči, njeni prsti su drhtali. Zbogom, ljubavi moja, prošaputala je ona, a njen glas lomio se. Održat ću ja svoje obećanje.
Dani nakon Johnove smrti bili su zamagljeni, dogovori, raznorazna saučešća, prijatelji i porodica su dolazili i odlazili. Njihove reči utehe preplavile su ovu ženu u izmaglici. Catherine nastavila je dalje jednostavno sa tihom odlučnošću. Njen um bio je usresređen na ono obećanje koje je dala svom mužu. Konačno ova kuća bila je prazna i tiha. Tišina se nastanila u ovu kuću ponovo. Catherine se tako našla za Johnovim stolom i prebirala je neke papire, pronašla je detalje za mali stan koji je on želeo da prepiše na Molly. Bilo je vreme da se ispuni tada njeno obećanje. Catherine je sedela za kuhinskim stolom sutradan dok je jutarnje sunce bacalo duge senke u njenu sobu. Njen um bio je odlučan, ona je odlučila da će održati obećanje Johnu i da će pronaći Molly. Ona je podigla slušalicu i pozvala Davidov broj. "Davide, Catherine je ovde," ona je odgovorila. "Potrebna mi je tvoja pomoć." "Naravno, Cat, naravno." "Šta se dešava, hajde, kaži čemu se radi." Davidov glas bio stabilno i utešno sidro u njenom moru neizvesnosti. "Radi se o Molly, moram da je pronađem i da se uverim da je dobro. John me je naterao da mu obećam da ću se pobrinuti za nju," objasnila mu je ona. A u njenom glasu bi se mogla osjetiti ogromna odlučnost koju je ona već posjedovala. David na trenutak je ćutao pa je rekao: "Ok, imam neke informacije koje bi nam mogle pomoći. Možemo li da se nađemo?" "Da, molim te, hajde, što pre to bolje," Catherine mu je odgovorila. Oni su pristali da se sastanu u malom kafiću u gradu. Dok je Catherine ulazila na vrata, ona je vidjela Davida koji je već tamo sedeo i držao šoljicu kafe u ruci. Potom ostavio je šoljicu, ustao je i ohrabrujući ju je zagrlio. "Hej, zdravo Catherine, tako mi je žao zbog tvog gubitka," rekao je ona, njegov glas je bio ispunjen iskrenim saosećanjem. "Hvala ti Davide, cenim to," odgovorila je ona dok je sela preko puta njega. "Ali trenutno moram da se usresredim na to da pomognem Molly." David je samo klimnuo glavom i izvukao malu svesku. "Gina, Mollina tetka daje sve od sebe, ali bori se i trudi se, međutim, jednostavno ne može. Mary je preminula još prošle godine i bilo im je zaista teško još od tada." Catherine tada stisnula je njegovu ruku u znak zahvalnosti na njegovoj podršci. "Hajde, kaži mi kako možemo da ih pronađemo." "Ne brini ništa, draga, imam ja njihovu adresu," David je odgovorio, dodajući joj parče papira. "Nije daleko odavde, možemo otići tamo danas ako si spremna." "Jesam, naravno da jesam," Catherine je rekla sa odlučnošću. Vožnja do Ginine kuće bila je ispunjena napetom tišinom. Skromna kuća nalazila se na kraju uske ulice. Njena farba je bila ispucala, a prozori blago su bili zamagljeni od svih tih godina oskudice. Catherine i David su tada ušli ovom stazicom, a u tišinu koja je vladala ovim komšilukom prekidali su samo neki dečiji zvuci koji su se igrali negde u blizini. Kada su došli do vrata, David je tada nežno pokucao. Nekoliko trenutaka kasnije, vrata su se otvorila otkrivajući Ginu. "Hej, zdravo!" Gina ih je pozdravila svojim glasom koji je bio umoran, ali ljubazan. "Vi mora da ste Catherine i David." "Da, tako je," Catherine je odgovorila, nudeći mali osmeh. "Mi smo došli ovdje da pomognemo." Gina se tada udaljila u stranu, pomerila se nakon ovih reči, uvodeći ove ljude u malu dnevnu sobu. Bila je ona jednostavna, ali uredna, ali i tu je bio svuda pohabani nameštaj sa igračkama uredno složenim u ćošku. "Hvala vam što ste došli," rekla im je Gina. Catherine je samo odgovorila: "Bilo je teško, ali eto, snašli smo se." I upravo tada jedna mala figura pojavila se na vratima. Dah od Catherine zastao je u grlu. To je bila mala Molly. Ista devojčica koju je ona upoznala na groblju. Molline oči su se izbečile u znak prepoznavanja. "Ti si ona dama sa groblja," Molly je uzviknula, njen glas bio je mešavina iznenađenja i radosti. Catherine je kleknula tada na njen nivo visine i tada osmeh joj se razvukao preko lica. "Da, Molly, došli smo ovdje da se uverimo da si ti dobro, da si ti okej."
Molly je samo tada pogledala između Ketrin i Džine, a njene oči su svetlucale od nade i sreće. Stvarno? Upitala je ona. Da, stvarno, Ketrin je potvrdila njenim glasom koji je bio miran. John me je naterao da mu obećam da ću se uvek brinuti o tebi. A ja uvek održavam svoje obećanja. Džina je posmatrala razmenu sa mešavinom olakšanja i zahvalnosti. Molim vas, sedite, rekla im je ona pokazujući im na pohabanu, ali udobnu sofu. Zaista mi jedva sastavljamo kraj s krajem od kako je Mary umrla. Molly je prošla kroz toliko toga, ali ona je snažna i jaka. Dok su oni tako sedali u malu dnevnu sobu, težina Džininih reči je visila u vazduhu. Jednostavno, ja trudim se to najbolje što mogu da obezbedim sve ovoj porodici, Džina je nastavila, a njen glas bio je propraćen iscrpljenošću. Međutim, bilo je teško. Molly je bistra devojčica, ali trenutno joj treba mnogo više nego što ja mogu sada da joj ponudim. Ketrin klimnula je glavom. Njeno srce ju je zabolelo zbog ove male porodice. Pa mi smo ovde došli da pomognemo, Džina. Postarat ćemo se da ne budeš sama u svemu ovome. Molly se tada popela na sofu pored Ketrin, njena mala ruka pružila je ruku kako bi dodirnula Ketrin. Hvala ti! Ona je prošaputala njen glas jedva da je bio čujan. Bila sam tako uplašena. Ketrin je nežno stisnula njenu ruku. Nisi više sama, Molly. Ne brini se. Proći ćemo zajedno kroz sve ovo. David je tada pročistio svoje grlo. Bio on rešen da prekine ovaj emotivni trenutak praktičnim pitanjem. Šta vam je najviše potrebno sada, Džina, u kući? Džina je samo tada uzdahnula, bacila je svoj pogled po ovoj skromnoj sobi. Finansijska podrška bi mi bila od velike pomoći i neke popravke ovde oko kuće, rekla je ona, ali uglavnom Molly je potrebna stabilnost. Ketrin je tada pogledala Davida i tada prećutni dogovor kao da je bio sklopljen između njih. Pa mi možemo da pomognemo u tome, ona je rekla odlučno. Ketrin. Pobrinut ćemo se da Molly dobije sve što je potrebno. I tako dok su razgovarali, planovi su počeli tada da se oblikuju. Ketrin će pomoći finansijskom podrškom i osigurat će ih da Molly ima sve što je potrebno za školu i svakodnevni život. David s druge strane ponudio je da im pomogne oko popravki kuće, što bi učinilo ovaj dom mnogo udobnijim i lepšim mestom za sve koji dođu. I tako kasnije, nakon što su oni napustili Džininu kuću, Ketrin osjetila je osjećaj mira usred svoje tuge. Ona je izgubila Johna, ali u tom svemu ona je osjetila kako je bila ispunjena zbog toga što može da pomogne Molly i što može da ispuni njegovo obećanje. Tako je ona pronašla svoju novu svrhu. Put koji je bio pred Ketrin osjećala je da nije bio lak, ali ona je bila spremna da se suoči sa bilo čim. Vođena sa osjećajem dužnosti i ljubavlju koja je još uvek bila u svakom uglu u njihovom domu. Vraćajući se nazad, Ketrin je bacila je pogled na Davida. Hvala ti što si mi pomogao, rekla mu je ona tiho. David joj se osmehnuo. Pa tome služe prijatelji, Ket, zar ne? Proći ćemo kroz sve ovo zajedno, vidjet ćeš. Te noći dok je Ketrin sedela u tišini svoje spavaće sobe, ona je prošaputala u tami. Održat ću ja svoje obećanje, Johnny, ne brini se, pobrinut ću se ja za Molly, vidjet ćeš. Rano jutarnje sunce probijalo se kroz zavese Džininog skromnog doma. Ketrin je sada stajala u maloj kuhinji raspakujući namirnice koje im je donela. Džina ju je posmatrala sa mešavinom zahvalnosti i olakšanja. Stvarno ne moraš to da radiš, ne moraš da radiš sve ovo. Džina joj je rekla, njen glas bio težak od iscrpljenosti, ali prešaren od zahvalnosti. Ketrin se samo nežno osmehnula ostavljajući veknu hleba na pultu. Samo želim da pomognem, Džina, i ovo je samo početak. Džina je klimnula glavom, a njene oči bile su blistave. Nemaš pojma koliko si nam ovako pomogla i koliko nam ovo u stvari znači. Kako su nedelje prolazile, Ketrinine posete su postale redovni deo njihove rutine. Ona im je donosila hranu i druge potrepštine. Ali što je još važnije, ona im je donosila osjećaj nade i stabilnosti. Molly u početku bila je stidljiva i povučena, ali počela je polako da se otvara, malo po malo. Jednog popodneva dok su oni sedeli u maloj dnevnoj sobi, Molly podigla je pogled sa svog crteža i progovorila. Njen glas je oklevao. Ketrin, da li misliš da će stvari ikada biti bolje?
Catherine je tada zastala, pažljivo razmatrajući njene reči. Da, Molly, hoće, verujem da hoće. Možda će to potrajati, ali stići ćemo mi na kraju na mnogo lepše mesto. Molline oči tada su bile ispunjene mešavinom nade i neizvesnosti, susrele su se sa Catherineinim očima. Ja želim da verujem u to. Catherine se tada nasmejala nakon što je čula Molline reči i dodirnula je Molinu ruku. Možeš da mi veruješ, sve će biti u redu, Molly, vidjet ćeš, sve ćemo mi to zajedno da rešimo. Polako Molly je počela da priča sve više o ovoj ženi, to je s Catherine o svom životu, o njenim strahovima i njenim snovima. Catherine ju je slušala nudeći utehu i sigurnost. Jedne večeri dok su sedeli na terasi Catherineinog doma, Molly je govorila tihim glasom. Plašim se, Catherine, ja sam uplašena i bojim se da ću ponovo ostati sama. Dok se veza između njih dve produbljivala, Catherine je počela prosto da razmišlja o sve većem trajnom rešenju. Ona je znala da je Molly bila potrebna stabilnost, to je bio osjećaj sigurnosti koji je prevazilazio povremene posete i podršku. Jedne večeri nakon dugog napornog dana ona je sedela sa Jeanom i razgovarala o budućnosti. Jeana, Catherine je počela dok je njen glas bio oprezan. Razmišljala sam o Molinoj budućnosti. Njoj je potrebna stabilnost, zar ne? Stalan dom. Jeana je pogledala u nju širom izbečenih očiju sa razumevanjem. Šta, ti želiš da ju usvojiš, zar ne? To želiš da mi kažeš? Catherine je tada klimnula glavom dok joj je srce ubrzano lupalo u grudima. Da, mislim da je to upravo ono što je John želeo i što je John mislio. I mislim da bi to bilo najbolje za Molly. Jeanine oči bile su ispunjene suzama, ali ona se samo osmehivala. Ti bi joj bila divna majka, rekla joj je Jeana. Njoj je potreba neko poput tebe, Catherine. Ta odluka koju je ona donela započela je zapravo time proces usvajanja i to je bio spor i često frustrirajući proces i često frustrirajuće putovanje, ispunjavajući raznoraznu papirologiju i pravne prepreke, ali Catherine bila je odlučna da uspe u svemu ovome. Ona je znala da radi pravu stvar koju je trebala da uradi. Na kraju krajeva Molino poverenje u Catherine je samo raslo. Ona je počela da gleda na Catherine ne samo kao na pomagača ili pomoćnicu, već kao i na pravog prijatelja, odnosno kao pravog anđela čuvara. Kao na nekoga koji je uvek želeo da bude tu za nju. Taj proces je bio dug, ali svaki korak ih je približavao da oni postanu porodica. Gubitak Johna i dalje je bio duboka rana, ali u brizi za Molly ona je pronašla novi osjećaj i novu svrhu. Više ona nije osjećala samo tugu u svom glasu i u svom životu, ona je našla nekoga sa kim će moći da podijeli svoje putovanje. Meseci su prolazili i konačno odobreno je usvajanje. Na dan kada su papiri potpisani, oni su sedeli zajedno, a težina njihovog putovanja podigla se kao da je novo poglavlje počelo. Molly, Catherine je rekla, njen glas bio je zagušen od emocija. Dobrodošla kući, Molly. Molin osmeh bio je tako sjajan i blistav. Njene oči su bile ispunjene suzama radosnicama. Hvala ti, Catherine. Hvala ti za sve. Catherine ju je čvrsto zagrlila, ljubeći je u kosu. Sada smo porodica, draga, i suočavat ćemo se sa svima šta god da nam slijedi, ali zajedno. U tišini njihovog novog početka, okruženi toplinom njihove rastuće veze i odnosa. Oni su našli osjećaj mira i obećanje svetlije budućnosti. Po prvi put nakon dugo vremena i Catherine i Molly su se osjećale kao da su kod kuće. Jutro je počelo kao i svako drugo. Nebo je bilo blistavo, čisto, plavo. A vazduh je bio ispunjen zvucima cvrkuta ptica i dece koja su se igrala napolju. Catherine vozila je Molly do škole, ali auto bio je ispunjen tihim zujanjem radija i Mollinim brbljanjem o njenom predstojećem školskom projektu. Bili su oni usred diskusije o idejama kada se desilo nešto čudno. Kamion se dakle pojavio nijotkuda. U jednom trenutku put je bio čist, a već u sljedećem pojavio se veliki kamion, a vozač je izgubio kontrolu nad ovim kamionom. Taj kamion išao je pravo prema njima. Srce od Catherine skočilo je u grlo kada je ona krenula da pokušava da izbegne ovaj sudar. Zvuk škripe guma i zaglušujući tresak ispunio je vazduh,
dok se metal o metal sudario. Ovaj udarac bio je brutalan. Glava od Catherine udarila je u volan i sve joj se tada pomračilo. Kada je ona došla konačno k sebi, svet bio je zamagljen, pomešani glasovi koji su delovali nekako u daljini i ona je tada samo počela da osjeća nepodnošljiv bol. Ona je mogla samo da čuje Molly kako plače, njen glas je očajnički ubrzavao rad srca ove žene. Tada Catherine je bilo samo na umu da spase Molly. Molly, ona je pokušavala nekako da izgovori, ali njen glas bio je previše slab. Jedva da je taj glas ličio na šapat. Ona se pomerala da dopre nekako do nje, ali njeno telo je odbijalo da sarađuje. Jake ruke su izvukle iz olupine ovu ženu i ona je bila vezana za nosila. Bolničari su brzo odradili svoj posao, na njihovim licima pojavila se mešavina koncentracije i hitnosti. Pokušala je ona tada da govori, da pita bilo šta za Molly, ali reči nisu mogle da izađu iz njenih usta. Njen vid i dalje je bio zamagljen i tama ju je samo ponovo progutala. Ona se probudila u bolnici, sterilni miris antiseptika samo je punio njene nozdrave. Njeno telo ju je i tekako bolelo, svaki pokret podsjetio ju je na taj sudar. Njena prva pomisao naravno bila je na malu Molly. Panika ju je obuzela, ona bi pokušavala da sedne, ali međutim medicinska sestra lagano bi je gurnula nazad da leži. Polako, gospođo Catherine, medicinska sestra tiho je rekla. Vi morate da se odmorite. Catherine nekako je jedva izgovorila, njeno grlo je bilo suvo i njen glas zvučao je promuklo. Izraz medicinske sestre se tada smekšao. Ona je okej, ona je sa vašim prijateljem Davidom. On ju je dovodio ovamo i čekali su da se probudite. Tada olakšanje preplavilo je Catherine i ona je ponovo potonula u jastuk. Suze, zahvalnosti tada su ispunile njene oči. O, hvala gospodo, hvala i tebi. David se ubrzo nakon toga pojavio, on je imao tada zabrinuti izraz lica, ali kada je video da se ova žena probudila, osjećao je veliko olakšanje. Catherine, hvala Bogu da si se probudila. Kako je Molly? Upitala ga je ona odmah čim ga je vidjela sa vrata. Catherine, polako, ona je potresena, ali ona je dobro. David ju je uveravao. Ona stalno pita za tebe. Catherine je klimnula glavom, a njeno srce nekako je tada potonulo od olakšanja, ali i od bolova. Moram da je vidim. David ju je tada stisnuo ruku. I hoćeš, vidjet ćeš je polako, čim doktori kažu da je sve u redu. Sljedećih nekoliko dana Catherine se polako oporavljala, njen oporavak je tekao sporo i bolno. Ona je imala potres mozga, nekoliko slomljenih rebara i frakturu noge. Fizički bol je bio intenzivan, ali emotivni rezultat bio je još veći. Pomisao na to šta bi se moglo desiti Molly ju je proganjalo, držeći je budnom noću. Kada je konačno mogla da vidi Molly, to ponovno okupljanje bilo je naravno ispunjeno suzama i zagrljajima. Molly se držala uz nju, a njeno malo telo je drhtalo od olakšanja. Bila sam toliko uplašena, prošaputala je ona. Mislila sam da ću te izgubiti. Catherine ju je tada držala blizu sebe, a njene suze su samo slobodno tekle iz očiju. Ovdje sam, Molly, ne boj se, sada sam tu i nigdje ja ne idem od tebe. Dok je ona ležala u bolničkom krevetu, Catherine imala je dosta vremena tada da razmišlja. Nesreća bila je grub podsjetnik na to koliko je život u stvari krhk i nepravedan i nepredvidiv. Međutim, ovaj događaj samo je ojačao njenu odlučnost da stvori stabilan dom, prepun ljubavi za Molly. Mesto gdje bi uvek ona mogla da se osjeća bezbedno i gdje bi mogla da se skloni od svih poteškoća i nedaća koje bi je zadesile. Put do oporavka bio je dug i naporan. Fizikalne terapije su je itekako istrpele. I bilo je dana kada su bol i frustracija pretili jednostavno da je savladaju. Ali Molly je kroz sve to bila njen stalni izvor snage i Catherine naravno da je to pomagalo. Jedne noći dok su sedele zajedno u bolničkoj sobi, Molly pogledala je u Catherine sa ozbiljnim izrazom lica. Ne znam šta bih uradila bez tebe. Catherine se tada nasmijala nakon što je čula Molline reči, iako su joj oči bile prepune suza. A ti si spasila mene, Molly.
ti si mi dala razlog da jednostavno nastavim dalje. Ova veza naravno da je bila ispitivana raznoraznim iskušenjima, međutim njihov odnos, njihova povezanost samo je postajala još jača. Njih dve su pravile planove za budućnost, sanjarile su da će zajedno živjeti zajedno, da će se zajedno izgraditi ponovo njihov odnos kada Catherine bude u potpunosti mogla da stane na noge i kada se bude u potpunosti oporavila. Kada je konačno došao taj dan da Catherine puste iz bolnice, obe osjećale su mešavinu uzbuđenja i nervoze. David ih je odvezao kući, putovanje bilo ispunjeno opreznim optimizmom. Dok su oni prolazili tako kroz ulazna vrata, Molly se okrenula ka Catherine, a njene oči su sijale od odlučnosti. "Bićemo okej, zar ne?" Catherine se tada nasmela, a njeno srce je bilo puno radosti. "Da, Molly, bićemo više nego okej. Bićemo sada srećni kao prava porodica." U tišini njihovog doma, okruženi poznatim prizorima i zvucima, oni su počeli jednostavno da se leče. Ta nesreća je ojačala njihovu odlučnost da se one suoče sa svim izazovima koji im budu stajali na putu, zajedno. Catherinin dom bio ispunjen toplim sjajem kasnog popodnevnog sunca koji je bacao meke senke na zidove. Ona i Molly su sedele za kuhinskim stolom i slikale su zajedno. Mollina koncentracija je bila intenzivna, njen jezik je virio između njenih usana dok je ona pažljivo dodavala boju njenoj slici. Catherine ju je samo posmatrala. Nežni osmeh joj se pojavio na usnama. "Da li voliš da slikaš?" Catherine ju je upitala ljubkim tonom. Molly je klimnula glavom, ne podižući svoj pogled. "Da, to mi pomaže da razmišljam i da mislim. To me čini srećnom." Catherine se tada osmehnula široko nakon što je čula Molline reči. "Pa, drago mi je, mila moja. Trebalo bi ovo da radimo mnogo češće." One su tako provodile mnoga popodneva poput ovih. To je bio jednostavan čin stvaranja nečega zajedničkog i to je ojačavalo njihovu vezu. Molini zidovi su počeli jednostavno tada da se spuštaju malo po malo, dok se ona više zatvarala prošlosti, a otvarala svoje budućnosti i sigurnim nadama za sigurnu budućnost. Jedne večeri dok su one tako sedele na tremu, Molly okrenula se ka Catherine. Njene oči tražile su nešto. "Catherine, da li ti nedostaje? Mislim, John." Catherine tada je uzdahnula gledajući u mračno nebo. "Svakog dana, Molly. On je bio veliki deo mog života. Ali, eto, sada si ti ovdje. To mi pomaže." Molly je tada naslonila glavu na Catherineino rame. "Drago mi je što si me pronašla." Catherine je obavila ruku oko nje, osjećajući dubok osjećaj je mira dok je grlila Molly. "I meni je drago." Dani su se pretvorili u nedelje, a Catherine otkrila jednostavno da razmišlja sve više o svojoj prošlosti. Jednog popodneva ona je odlučila da podeli svoju priču sa Jeanom. Oni su sedeli sa Jeanom u maloj dnevnoj sobi, pijuckajući čaj. "Jeana, imam nešto što moram da ti kažem." Catherine je počela da priča, njen glas bio je miran, ali tih. "Nikada ranije nisam pričala o ovome, ali... mislim da je vreme došlo za to." Jeana ju je tada pogledala zabrinuto. "Naravno, Catherine, šta je to, o čemu se radi?" Catherine je tada duboko udahnula. "Pre mnogo godina, Jeana, prošla sam kroz nešto veoma traumatično. To mi je u potpunosti promenilo život. Nikada nisam mislila da ću moći da pričam o tome, a kamoli eto da se izlečim od toga. To jest, samim tim što ona postala deo mog života, to mi je pomoglo jednostavno da mogu da imam smjelosti da kažem ono što osjećam." Jeana je tada posegla za Catherineinom rukom. "Tako mi je žao što si prošla kroz sve to, ali drago mi je što si jednostavno uspjela da se izlečiš. Molly je srećan što te ima." Rekla je Jeana, a Catherine ju je samo stisnula ruku osjećajući kako se teg podiže sa njenih ramena. "Hvala ti, Jeana, to mi mnogo znači." Kako je pravni proces usvajanja napredovao, i Catherine i Molly su se našle ispunjene obnovljenim osjećajem nade. Svaki korak, svaki potpisani dokument ih je zapravo približavao da postanu porodica. I to je bilo sporo i ponekad frustrirajuće putovanje, ali Catherine je bila odlučna. Jednog dana ona je dobila vest koju su oni čekali dugo. Dakle, usvajanje skoro je bilo završeno.
Ketrin i Molly tiho su slavili ovo kod kuće, radost u njihovim srcima je bila tiha, ali to je bio moćni testament njihovog putovanja. Ketrin, dok su njih dve sedele zajedno u dnevnoj sobi. Da li misliš da ćemo uvek biti zajedno, ti i ja? Ketrin ju je tada pogledala. Njene oči bile su ispunjene ljubavlju. Da, Molly, naravno, mi smo sada porodica. Od sada ćemo uvek biti zajedno, što da ne? Molly se tada nasmejala, a njene oči su blistale od sreće. Sviđa mi se to, osjećam se bezbedno sa tobom, Ketrin. Rekla je Molly, a Ketrin ju je tada čvrsto zagrlila, osjećajući da se posljednji njeni strahovi bukvalno tapaju. Ja se osjećam potpuno sa tobom, Molly, kao da sam jedan komad konačno. Donijela si toliko radosti u moj život. Ketrinin dom postao je mjesto smeha i ljubavi, što je bio oštar kontrast sa tihim danima ispunjenim tugom, koji su je nekada opisivali i koji su nekada karakterisali ovaj dom. Molly tada uživala i u ovim prelijepim osjećanjima. Ona se nekada osjećala kao da je bila bezvredna i kao da nikome ne treba, ali sada osjetila je tu nadu za bolje sutra. Osjetila je da je ipak nekome potrebna i to ju je tekako činilo srećno. Jedne večeri dok su njih dve šetale gradom, Molly je pogledala u Ketrin. Da li misliš da li ćemo uvijek biti srećni, Ketrin? Ketrin joj se nasmijala tada široko, punog srca. Pa mislim da je sreća nešto na čemu radimo svakog dana i sve dok smo zajedno, ja verujem da ćemo biti srećni. Molly je klinula glavom zamišljeno. Sviđa mi se to što kažeš, ja želim da budem srećan sa tobom. Ketrin joj je tada stisnula ruku. Bićemo, Molly, vidjet ćeš, bit ćemo srećne. U tihim trenucima njihovog svakodnevnog života, Ketrin je pronašla sobstvene rane koje su počele da se leče. To su bili ožiljci iz prošlosti dok su još uvijek bili prisutni, ali ipak oni više nisu definisali. Ona je jednostavno išla napred, ne samo zbog sebe, već i zbog male Molly. I dok se proces usvajanja bližio kraju, one su sedele tako zajedno, razmišljale su o budućnosti koja se pružala pred njima. Da, budućnost možda nije bila savršena, ali bila je njihova. I one su imale jedna drugu i mogle su da pronađu snagu zajedno i da se suoče sa svim što je dolazilo. Ketrin je samo tada gledala u malu Molly sjajnim očima. Molly, hvala ti na svemu, hvala ti što si me ozdravila i što si mi dala razlog da se nadam. I u tom trenutku dok su sedele zajedno u toplom zagrljaju svog doma, znale su jednostavno da su pronašle nešto dragoceno. To jest pronašle su jedna drugu. Sljedeći dan bio je vedar i jasan i dok je Ketrin stajala ispred zgrade suda držeći papire za usvajanje, Molly je stajala pored nje. Njene oči su bile raširene od iščekivanja. Kada je trenutak konačno stigao, Ketrin je zvanično bila je Mollina majka. Ketrin je gledala u Molly, njeno srce se i tekako naduvalo od emocija. Da li si spremna, Molly? Molly je klimnula glavom, a njen glas je bio miran. Spremna sam. Njih dve su hodale ruku pod ruku do auta. Težina njihovog putovanja podizala se svakim korakom. Dok su se one vozile do groblja, tišina je bila udobna, ispunjena neizgovorenim razumevanjem i zajedničkom nadom. Na Johnovom grobu stajale su tu zajedno, nadgrobni spomenik bio je nemi svedok njihovog novog početka. Ketrin tada je kleknula i stavila buket svežeg cveća u njegovo podnožje. Prošaputala je ona, njen glas bio je jedva nekako kroz šapat. Hej, nas dve smo uspjele, i ti si uspeo, Molly je sada naša ćerka. Molly je tada istupila, svoju malu ruku naslonila je na spomenik. Hvala ti, Johne, hvala ti za sve. Oni su tako stajali tu u tišini, blagi povetarac je nosio blagi miris cveća. To je bio trenutak zatvaranja, to je bio način da odaju počast prošlosti dok su oni prihvatali budućnost. Kasnije tog dana njih dve su se uputile u Džinin dom. Osjećaj iščekivanja bio je opipljiv u vazduhu. Džina dočekala ih je na vratima, njeno lice bilo je obasjano toplotom i osmehom. Hajde, hajde, uđite, rekla je ona toplim glasom. Hej, Džina, imamo dobre vesti, rekla je Ketrin i one su se tako okupile u maloj dnevnoj sobi. Atmosfera bila je ispunjena tihim uzbuđenjem. Džina je tada duboko udahnula, a njene oči su blistale.
Dobila sam poziv, rekla je Džina, a njen glas lagano je počeo da podrhtava. Mislim da su našli mog muža. On je živ. Catherine i Molly su se tada samo izbečile. Njihove oči su se prosto izbečile od šoka, ali ujedno i od radosti. A gde je on? Catherine je upitala, naginjući se nad njom. Džinin glas bio je prepun emocija. On je u bolnici nekoliko gradova odavde. Jednostavno, ne seća se mnogo toga, ali on je živ. Molly je tada uzela Džinu za ruku. Wow, pa to su divne vesti, tetka Džina. Džina je klimnula glavom, a suze su je tada lile niz lice. Da, jeste, nikada nisam odustala od njega, niti od nade. Catherine je stisnula Džininu ruku, njene sopstvene oči bile su prepune suza. Mi smo tu za tebe šta god da ti treba. Ova prostorija bila je ispunjena osjećajem jedinstva, zajedničkog razumevanja i snaga nade i ljubavi. Odlučili su oni da zajedno proslave. To je bio mali dom ispunjen smehom i toplinom novopronađene porodice. I dok je veče odmicalo, Catherine i Molly sedele su zajedno tako na tremu. Noćni vazduh, hladan i osvežavajući, tada Molly pogledala je u Catherine, u njene oči koje su bile ispunjene novim samopouzdanjem. Da li misliš da će nam uvek biti ovako lepo? Tiho je ona upitala. Catherine se nasmela, njeno srce bilo je puno. Nije uvek lako biti srećan, Molly, ali sve dok smo zajedno, jednostavno bit ćemo srećni, vidjet ćeš. Molly je klimnula glavom i samo zamišljeno izrazila. Sviđa mi se to, sviđa mi se što sam s tobom. Catherine obavila je ruku privlačeći je k sebi. I volim te, mislim, volim da budem sa tobom, i ja, Molly, rekla je Catherine. Ti si donela tako mnogo radosti u moj tužan život. Zvezde su počele da svetlucaju iznad, svaka bila je podsjetnik na bezbroj mogućnosti koje su bile sada pred njima. Po prvi put nakon nekog vremena Catherine osjećala je mir, znajući da su tačno tamo gdje im je bilo suđeno da budu. Jednog popodneva dok su se pripremale za još jedno porodično okupljanje, Molly je pogledala u Catherine. Tada joj je rekla ona dok su joj oči bile prepune zahvalnosti. Catherine, hvala ti za sve, stvarno ti hvala za sve. Catherine je kleknula gledajući u Molly na oči. Ne, Molly, hvala tebi za sve. Ti si mi dala razlog da se ponovo nadam, da ponovo krenem sve ispočetka. Molino srce se tada bukvalno smelo od ove radosti. Mi smo sada porodica, mila moja. Catherine je zagrlila Molly čvrsto osjećajući istinu tih reči duboko u njenoj duši. Da, jesmo, i uvek ćemo biti porodica. Budućnost naravno bila je pred njima ispunjena izazovima i radostima koje tek dolaze, ali jedna sa drugom znale su da mogu da se suoče sa bilo čim. Zajedno su oni tu stajali, to je bila porodica prepuna ljubavi, otpornosti i neraskidive veze koja je bila između njihovih srca. U tom trenutku one su znale da su pronašle nešto zaista dragoceno, odnosno jedne drugu. Nakon 2 godine zajedničkog života, Catherine prosto je osjetila da je taj bol za njenim mužem iščeznuo i da je David, njen prijatelj, ipak bio tu uvek za nju. Jedno drugom su tek nakon 2 godine priznali svoje osjećanja. Naravno, najsrećnija zbog svega ovoga bila je Molly, koja se nadala što će uskoro već dobiti brata ili sestru. Pa, dragi naši, šta vi kažete za ovu neverovatno dirljivu priču? Ukoliko vam se dopala, obavezno ostavite like i obavezno ostavite neki komentar ispod ove priče. Hvala vam na pažnji, a do naredne neverovatne priče za pamćenje mi vam želimo zaista sve najbolje i veliki pozdrav. Ćao!